Šta se ti šunjaš, propalice? Gde je moja kirija za 3 meseca? Sačekaj. Evo. 3 meseca, 360 evra, ili tako? 100, 200, 360. Jel smo sad pri? Priznaj. Šta? Šta? Priznaj koga si opljačkao. Pa dobro, sad ću ja da uključim televizor pa da slušam vesti. Pa ako je bila negde neka pljačka, znaću da si ti. Nema druge. Ovo je naš računarski centar. Kao što vidite, ceo sistem je potpuno digitalizovan. Ja. Impresivno. Nisam očekivao da ovako izgleda. Moj sin je perfekcionista u svemu. Mislim, skoro u svemu. Mi smo proučili informacije koje smo dobili o vama. I došli smo do jednog prilično jasnog i jakog zaključka. Vi imate 1207 zaposlenih. Da, otprilike. Ne otprilike. Imate tačno toliko. 1207. A njih 204 su višak. I ako želite da uđemo u ovaj posao sa vama, oni moraju biti otpušteni. Ne danas, nego juče. Alo, brate, lepo ti kažem, iskuliraj malo. Znači, ćuti, radi, ne misli. Brate, poludećeš. Pa poludeću. Sve bih pobio. Sve. A ne, oni nas ne izdrabljuju. Znaš šta je? Piju nam, brate, krv na slamčicu. Šta mi tu može? A šta može? Ja da mogu da nađem drugi posao, ja bi našao. Pa neću, bre, da me neko teroriše. Neću. Ne dozvoljavam ni ovom musavom Janku, ni onom nalickanom kanačkom. Ćuti, čućete neko. Boli me baš boli me ovo, nek čuju. A ja sam, bre, ljudsko biće, nisam rob. Ovaj kaže, ovo majmunčina, kaže, uzmi, kaže, očisti ovaj magacin. Ja uzmem, očistim ceo magacin, očistim, kaže, nije dobro, mora opet. Znaš kada ćemo očistiti? Nikad. Brate, lepo ti kažem, ćuti, radi i ne misli. Neću da ćutim, bre. Nema tebi pomoći. Znači, vi insistirate da otpustimo tih 200 radnika. A 204, tačno 204, da. Mi insistiramo. Bez toga nikakav razgovor nema svrha. Nama se ne isplati. Razumem, tako će biti. Pametno. Aleksa, molim te. Trenutak. Ćemo poker. Ajde. Ne. Da ću ja za bojicu. Jo. Ne možeš da otpustiš sve te ljude tek tako. Ali to je njihov uslov. Ne interesuje me nikakvi uslovi. Ako hoćemo investicije i profit, Razumem da tebe kao generalnog direktora firme interesuje profit. Ali bezdušnost i okrutnost niti razumem, niti pravdam. to nema veze sa emocijama. To su cifre. Ne, to su ljudi, živi ljudi. Tvoja je dužnost da brineš o njima. Tvoj otac i ja te tako nismo. Pusti me tih emotivnih ucena. Ako stvarno misliš da ću da propustim ovu priliku, varš se. Ako su ljudi u pitanju, propusti. Ja nisam socijalna ustanova. Nisi. Postao si okrutno čudovište. A ja te tome nisam učila. Zapamti, pre nego što otpustiš sve te ljude, morat ćeš mene da zgaziš. Mene.
mešao? Malo. Daj, koliko ćeš? Dalje. Odstaje. Ja nikad ne odustajem. Ako nas neko vidi, najebali smo. Ko da nas vidi? Ko će da nas vidi u ovom paklu? Možda najđe samo đavo. Samo đavo lično da najđe. Pristojno, sasvim pristojno. Insistiram na higijeni, a red radi disciplinu svog mjesta. Moj to da radi. Varak, ide od srca, radi. Šta ti je, bre, nisam uzeo ništa, nije istina, bre. Ja neću Ajde, vam, ja neću vam. Kažem ti, varaš, ide od srca. Vrati kartu, bre, jebe. Igramo ko šta ima. Dobro, dečko, predarao sam malo, izvini. Šta se dešava ovdje? A? Ko si ti? Ja sam rođak od... Ovo je jedan od onih 204 koje treba otpustiti. Čist primjer neradnika i javašluka. No nemoj, ko si bre ti čelevi? Ko ti je dozvolio pričaš? Ko mi je dozvolio da pričam? A izvini, molim te, nisam znao da mi treba dozvola. Jesi ti Čale ili Keva pa da te pitam za dozvolu, a? Ja sam generalni direktor ove firme. Opa, Batice. Batica Kanački, a? Robovlasnik lično. Pa tebe čekam, ptičice, da te priupitam. Što se nabacuješ svojoj sekretarici, a? Šta priča ovaj mama? Nemam pojma, lupeta. A i svakako je otpušten i to odmah. Ja, gut, efikasno. Još 203. Umeći okrećeš leđa, majmunčino, a? To je to obezbeđenje. Obezbeđenje, šta je, uplašili smo se, a? Jesi ti bater seka, jeli? Šta je bre, majmunčino? Dosta, pusti ga! Šta je bre bilo? Ko je ova gospođa? Ko ste vi? Ja sam njegova majka. A ko si ti? Ja sam njegov rob, drago. A vi ako ste mu majka, mogli ste lepo da ga vaspitate, znate? Da ne bude gonič robova i da ne muva tuđe devojke. Oro 1 imamo situaciju u skladištu, hitno. Kakav bre orao bre, jebote orao. Šta je bilo? Šta gledaš, jeli? Petliću pevaču. Dečko, idi kupi sebi nešto lepo. Nećeš ti mene da otpustiš! Ja dajem otkaz, bre! Niko mene ne otpušta! Ja ću da otkaz! Smiri se, šta radiš to? Nisi ni svestan šta si sad uradio. Smiri se. Šta hoćeš, bre? Koga ti smiruješ, bre, a? Ko si ti da me smiruješ? Si mi Keva? Nisi! Rodila si ovdje generika, pa njega smiri. Smirite se, pustite ga, molim vas. Luka, šta ti je? Saberi se, upropastit ćeš nas opet. Gospodine Brune, ja se stvarno izvinjao. Mi nismo ovakvi. Da, to je opšte poznato. Ovako nešto se prvi put dešava kod nas. Ja ovog čovjeka nikada nisam video. Ali njega je ovde neko zaposlio. I čim budem saznao koga je zaposlio, i ta osoba će biti otpuštena. Ti ćeš da otpuštaš neko. Odlično. Već 2 manje. Još 202. Efikasno, lepo napreduju. Idemo. Pusti! Jebala vas kompanija! Lopovi tajkunski! Šta hoće ovaj momak? Šta bude? Ljubavi, šta se ovde dešava? Bila sam ovaj ceo... Zašto viče ovaj? Gospođice Sofija? Kakva slučajnost, pa mi smo počeli da se viđamo svakog dana, a? Čemu priča ovaj ludak? Nemam pojma. Pusti me! Je vam možda opet pukla guma, a? To je ona džiberčina što mi je zamenila gumu, onaj Luka Ožegović. Pusti me! Zapamtili smo ime, a? Niko ne može da zaboravi Luka Ožegovića, niko! Šta priča ovaj čovjek? Nećete me zaboraviti, niko ne može da me zaboravi! Ja dajem otkaz, bre! Ja sam Luka Ožegović! Upamti to, bre! Ožegović! Legenda! Legenda! Luka Ožegović. Gospode Bože.
Sad sam sigurna da si lopov. Šta ti je, bre? Kako se to ponašaš? Onako kako moram. Kao odgovorna vlasnica kuće. Ma šta hoćeš ti od mene? Još 120. 120 čega? Evra, nemoj da se praviš lud. Onih 360 je bilo za unazad, a ovih 120 je za unapred. Da mi se isplati čekanje. Ja gledam u budućnost, dečko. Bože, sačuvaj. Zatvorite vrat! 2520. Ajde, zadužimo. 2500. Oni sad već tamo šta će da rade. Čim budu saznali da sam ga ja zaposlila, otpustit će me. Ne znam šta da ti kažem, samo čudo može da te spasi sad. Jelena, dušo, idi molim te u salu za sastanke. Zaboravila sam tamo kaput, pa mi ga donesi. Da, odmah, gospođa Ada. Dušo, videla sam kada si pokušala da smiriš onog momka u magacinu, kada ga je obezbeđenje odvodilo. Ja sam samo probala da... Ne brini. Neću nikome reći, ali mi treba tvoja pomoć. Moja pomoć? Da. Recite što mogu da učinim za vas. Poznaješ tog momka? Pa, poznajem, mislim... Potrebna mi je njegova adresa. Gde stanuje? Njegova adresa? Da. Šta će vama njegova adresa? Ne mogu to sada da ti kažem, ali veruj da mi je potrebno. Imaj poverenja u mene. Naravno. Napisat ću vam adresu. Samo vas molim... Ne brini. Neću mu nauditi. Vidim da ti je stalo do njega. Samo te jedno molim. Ovaj naš razgovor se nikad nije desio. Ni sa koga. Osim za nas. Razumem. Izvalite, gospođa Ada. Jelena, baš si brza, hvala ti. Vidimo se, devojke. Doviđenja, gospođa Ada. Dođi na naše staro mesto. Hitno mi trebaš. Ti nešto rekla? Nije. Ništa bitno. Ne mogu da verujem da se sudbina ovako poigrava i sa tobom i sa tim momcima. Moraš što pre da im kažeš istinu. Kako to da uradim? Ako su se onako ponašali danas kad ništa nisu znali. Šta misliš kako će se ponašati kad saznaju istinu? Na to saznanje nikome neće doneti sreću na početku. Ali će biti lekovito za sve vas. Svima će trebati dosta vremena. Na tebi, Boga mi, i strpljenje i trpljenje. Najviše me brine Aleksina reakcija. Pa ceo život se plašiš njegovih reakcija. Razmazila si ga. Koliko god sam ga ja u školi kao učiteljica stezala, toliko si mu ti kao majka popuštala. Ti sad meni nešto to. Dušo moja, ništa ja tebi ne prebacim. Ja samo želim da uradiš ono što je najispravnije. Šta da uradim? Aleksa nikad neće prihvatiti. Nikad neće. Ko će njega da pita da li prihvate ili ne? Ovo nisu stvari koje zavise od nečije dobre volje. Ovo je gola istina. Istinu ne prihvataju samo oni koji su na psihijatriji ili oni koji to nisu, a trebalo bi da budu. Aleksa je prek. Aleksa je razmažen i bahat.
Koliko god da je bio uspešan u poslu, ostao je razmaženo derište kome svi ugađaju da ne bi pravio histerične scene. Pa nije baš tako. Još je i gore. On je bahat i okrutan. Od prvog dana, kad je seo u školsku klupu, znala sam da će biti takav. On se promenio. To su samo tvoje puste želje. Ni studiranje u inostranstvu ga nije promenilo, a mislile smo da hoće. Ali Vreme je da nauči svoju lekciju. kakvu lekciju? On je kao mašina. Mora da se oljudi, da se očoveči. Od mašine nikad dobar čovek postati neće. Stvarno tako misliš? Mislim. On živi da bi radio, ne radi da bi živeo. Postoje gonič robova, maltretira sve oko sebe. To mora da se zaustavi. Šta da radi? Ako sad ne nauči lekciju, neće nikad. Grize me savest. Bolje da te grize savest zbog toga što si to presekla, nego zbog nesreće koju će nositi čitav život i koju će činiti drugi. Upravo si. Plašim se šta Aleksa može da postane. Znam na šta misliš. Da. Ne bih mogla da podnesem da mu se desi ono što se desilo mom bratu. O tome ti govorim. Morat ću da rizikujem. Imaš adresu sina koga si rodila? Pa idi. Šta čekaš? A kada ga nađeš, poslušaj me i uradi sledeće. Aleksu, pošalji tamo, nek vidi kako drugi ljudi žive. A ovog malog dovedi ovako. Otkud ti? Što nisi na poslu? Šta te briga? Znači, opet si dobio otkaz. Ne mogu da verujem. Moja najveća greška je bila što te nisam dao u popravni dom. Tvoja najveća greška je bila što mi nisi napravio dom, znaš? O čemu bre pričaš? A? Ja sam jutros bio u ovoj ulici, raspitivao se, nisam ništa saznao. O čemu ti pričaš? Sve najgore što je meni poteklo iz tebe. Kakav si mi primjer dao? Kakav si mi život dao? Sram te bilo, sram te bilo! Vukašine, stani, eno ga! Celog života se trudim da ti budem i otac i majka. Eto, zato sam kriv. Zato sam kriv. Svega mi je preko glave, dosta mi te luka. A Jelija, šta ćeš da uradiš, a? Da me izbaciš iz onog testamenta gde piše da nemaš ništa? Ništa. I da imam išta. Ništa ti ne bih ostavio. Sram te bilo, po ko zna koji put, sine. Alo. Nisam ja tebi nikakav sin. Ej, od cele planete ti da mi budeš otac. Luka! Sve ovo. Šta radiš ti ovdje, a? Jel ne pratiš? Nisam ništa ukrao iz tvoje firme i ne dugujem ti ništa. Moramo da razgovaramo. Nemam ja s takvim o čemu da razgovaram. Izvinite, danas baš nije uračunljiv. Vi ste sigurno Ivan? Da, poznajemo se. Ne, ali ćemo se upoznati. Moramo da razgovaramo. Ja sam Adriana Ada Kanački. Vlasnica firme u kojoj Luka radi. Mislim, u kojoj je radio. Da. Izvolite da uđemo. Ćao, Jelena. Ćao. Ćao, Seko. Možda pričaš? Mogu, šef nije tu, otišao na ručak s Nemcima. Cela firma priča o Luki, što se to desilo. Ništa me ne pita i udario gospodina Kanačkog zato što ga je uhvatio da igra kartu u magazinu. Svakog trenutka očekujem otkaz. A zašto ti? Kakve ti imaš veze sa tim? Pa nisi se ti kartala ili tukla? Nadam se.
Zato što sam ga ja zaposlila, eto zašto. Situacija je gadna. Izbacili su ga iz firme kao psa. Ništa nisam mogla da uradim. Dobro, aj sad, pusti to. Mislim, desilo se šta se desilo i desit će se šta će da se desi. Mi nemamo nikakvu kontrolu nad tim, tako? Nego, da nemaš nešto za jelu, ubiješ kiselinu od ove nervoze. Znaš šta, ti ćeš jednog dana sam sebe da pojedeš. Pa možda pojedem i tebe. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Koji ste sad prvi? Ako hoćete sobu na sat, to više ne radimo. Nema mesta. Mada frajer nije loš. Ne, ja... Gospođo Marice, molim vas. Šta sam sad ja gospođa? A šta ti treba? Pa za početak malo privatnosti. Hteo bih da porazgovaram sa gostima. Ovo tvoji gosti. Pa ti ovako fine goste nisi imao ni na venčanju. Molim vas, molim vas. Izvolite, sedite. Šta ti je, što ti me bersiraš? Pa šta smo mi na vi? Pa dobro, idem, ali samo zato što si mi platio kiriju. Pa još unapred. Inače. Izvolite, sedite. Izvolite, o čemu ste htjeli da razgovaramo? Ovo je moj saradnik Vukašin. Dobar dan. Jutros, kada sam vas na ulici pitao da li ste čuli za Ožegoviće, Ivana, Luku, Olgu, vi ste rekli da takvi ne postoje. Zašto? Da. Pa, zato što sam mislio da ste vi mafijaši i da me pratite. Nesporazum. Dešava se. Ja sam zapravo želela da pričam s vašim sinom. Sa Lukom? Imate još dece? Hvala Bogu, ne. I s ovim jednim ne znam šta da radim. Da vas ne pitam da li je nešto loše uradio, nego šta je sad uradio. Ne, nije o tome reč. Čudan je to momak, znate. On nije loš, ali je sam nekako buntovnik, revolucionar. Misli da sve najbolje zna i da sve najbolje njemu treba da pripadne. Umislio nešto što nije i to mu ne možeš izbiti iz glave, pa to ti je, evo, moja pokojna žena Olga i ja. Žena vam je umrla? Da. A žao mi je. Sam sam ga odgajao, znate. Sam, kako sam znao i umeo. Jeste li još tu? Ništa se ne čuje. Nikad ga nisam udario, nikada. A dođe mi ponekad, to je zato što ne ume da ceni to što ima. Gnevanje, jer hoće sve, a na kraju ne dobije ništa. Znači ima još jedan takav. Kako mislite, ima još jedan? Zar je još neko kao on? Moj sin, Aleks. Vršnjaci su. Neka nam je Bog u pomoći. Moji roditelji su bili strogi. A ja sam blag. A šta ću? On je siroče, znate, nema majku. Imao je jako teško detinjstvo. Svašta je to bilo. Žao mi je. I šta sam napravio od njega? Lezi Lebovića koji je otpušten sa svih poslova na kojima je radio. Evo, danas je isto dobio otkaz, ali to sigurno znate. Igrao si karte na poslu i dobio otkaz. Šta očekuješ? Ajde bre, stoka kapitalistička. Ti bre nisi normalan, pa ja bih ti dao otkaz. Vidi, u Nemačkoj da si. Aj bre, čoveče, dosta više. Pa nije ovo Nemačka. Pa nije. Jo, samo da dođem do neke kinte i pokazat ću tom govnaru. Jo, kome ćeš ti da pokažeš i šta? Ajde bre, uozbilji se malo. Želela sam nešto da vas pitam. Da, recite. Jeste sećate dana kada se Luka rodio i porođaja vaše žene? Ko bi to mogao da zaboravi? Porodila se u psihijatrijskoj bolnici na Avali. Jako teško. Ja sve mislim da je on moj zato
tako udaren u glavu. I ja sam se tamo porodila. U isto vreme. Molim, to ste bili vi. Jao, pa da, sećam se kad vas je odvozio sanitet, a za nas nije bilo mesta. Moram nešto da vam kažem. Da. I bit ću vrlo direktna. Recite. Tada se desilo nešto mnogo strašno. Medicinska sestra Lidija bila je pijana. I zamenila je naše bebe. Zamenila koga? Ne razumem. Zapravo, Luka je moj sin. Aleksa je vaš sin. Sve ove godine odgajamo decu koja nisu naši biološki sinovi. Nemoj. Uprkos incidentu s onim ludakom, Brunner je zainteresovan za posao. Znači, prihvatit ćeš njegov uslov i otpustit ćeš 204 radnika. Već sam prihvatio. Samo još da sastavimo spisak za otpuštanje. Odlično, to mi se dopada. Bezosećajnost je ključ uspeha u biznisu. Baš tako. A tvoja majka? Nema drugog izbora. Ipak sam ja njen jedini sin. Jeste sigurna da je ovo moj sin? Kako možeš tako da me vređaš? Naravno da je tvoj sin čiji bi bio. Kao da ne znaš da nikog drugog sem tebe nisam imala. Ma znam, ali... Sram te bilo. Duša mi je u nosu. Još se nisam ni oporavila od porođaja, zamalo nisam umrla od krvarenja, a ti tako. Pa čime sam ja to zaslužila? Pa to što se osjećaš prozvano, samo kažem, jer nema ništa na mene. Meni je pljunuti ti. A to kako ti sebe vidiš u ogledalu, ne znam. Na tu sliku sigurno ne liči. Pogledaj malo bolje, pogledaj. Nema ni uši, ni nos, ni oči, pa ni ono dole mu ne liči na ono moje. Dođi ti kod mame. Dođi. Pusti ovu zavodu, oci. Ajde, uzmi fotoaparat i slikaj nas, molim te. Hoću da imam jednu prolećnu sliku sa sinom. Aleksa nije moj sin. A Luka nije vaš sin. Svo ovo vreme smo živjeli u laži. Ne znam šta da vam kažem. Ja sam uvek imao sumnju da je Luka moj pravi sin. Mi ne ličimo, nemamo ništa zajedničko.
A sad kad ste mi ovo ispričali, užasno mi je žao što moja pokojna žena Olga nije stigla da upozna sine kojeg je rodila. Meni je jako žao što moj pokojni muž Boško nije upoznao svog sina. I vi ste udovice? Da. Da li moj Aleksa, da li zna za ovo? Ne. Zajedno ćemo im saopštiti. Kako ćemo? Onako kako moram. Jel imate njegovu sliku? Naravno. Evo ga. Ali ti imaš neke veze sa onim kretenom koga sam danas otpustio? On mi je rođak. Znači ti si ga dovela. Da. A znaš šta to znači? Pravo da vam kažem, jedva čekam da mi ispričate kakav je Aleksa. Je liči na mene, ili ima ovaj moj smisao za humor, je li kreativan, maštovit, druželjubiv, ovako prijatan kao ja. Matija Grbić. Da. Zvonimir Lagatorki. Imaš li imalo poštovanja za moju ljubav? Moj trud, moje žrtvovanje? Šta? Seri nekom drugom. Meni je dosta ovoga svega. Dosta mi. Oni su već odrasli, teško ćemo mi njih da promenimo. Nećemo ih promeniti mi. Promenit će ih život. Ne razumem. Vreme je da okuse i drugu stranu života. Želim da ta večera bude nešto posebno. Na njoj ćemo biti Aleksa, ja, ona njegova devojka, Matija, dva posebna gosta. Vi hoćete da ja ubedim Aleksu Kanačkog da Kan Holding uplete u kriminalnu mrežu? To je šverc, to nije kriminalna mreža. Koja vrsta robe? Viski i cigarete za početak. A za kraj, metak.